San Elbar, ti to dobro znaš, nema ničeg lepšeg od pobjeda. Vratili ste se iz Subotice, posekli dudu u šumu i sad čekamo to žitište da napravimo novo brašno. Pa dobro, ja najviše volim da dobijem utakmice koje su ta daleka putovanja, recimo tamo Subotice ili ranije Užice kad smo išli, jer nekako kad se pobedi, kad se vraćamo, nekako je malo... to mi uvek vas zamišljamo u autobusu. Skrati se put, ovako 6-7 sati smo putovali, ali naravno sve je lakše uz pobedu. Čujem da čitate izveštaj kad se vraćate. Sve pratimo, sve sportove, ne samo nama, pratimo tu i futbalski klub. Vidim ja, lajkuješ sve, da. Sve pratimo. Jesi portparol ove ekipe ili? Pa nisam, pa svi pratimo, stvarno svi pratimo, jednostavno nekako neki put nećemo da ulazimo te neke teške teme, ali meni se neki put malo ono što kaže omakne pa mora nešto da pariše nešto. Lajkuješ po nešto moje, a? Pa ne, lajkujem ove, stvarno ima tu zanimljivih tekstova, ne samo u oblasti sporta, nego... Ja u životu nisam vidio žitište da igra u Pirotu, jesi ti nekad igrao protiv njih? Nisam, pre dve godine Novi Pazar igrao finale kupa s njima, ja sam tad već došao bio ovde u Pirot, ali sigurno moramo da ih respektujemo, ipak igrali su završnicu kupa prošle godine, kako bi to već. Ove godine su dobili Beovuk na strani, što zaista jedna velika pobjeda, što njima sigurno znači za njihove neke ambicije koje verujem da je opstanak u ligi, oni su novi drugoligaši, sigurno da im je cilj ove godine opstanak. Mi smo već nekoliko godina u drugoj ligi, nama su neke ambicije, što se kaže, neke više nivou, to je da pokušamo da napadnemo ta prva dva mesta. Za sad nam dobro ide. Sigurno da nećemo olako da shvatimo ekipu Žitišta. Znam ja par momaka, to su oni malo i stariji, iskusni igrači. Njima smo pričali sa Markom, tako da danas da će publika doći Sad je trenutak da dođe. Svaki put je trenutak, ali evo već imamo taj dobar skor i sigurno bi nam veter u leđa značio pred derbi meč u Kragujevcu. O kome mi naravno još ne pričamo, ali uglavnom... Da, kuva se već. Jako nam to Marko brani, ali... Dobro, mi gledamo od ozgo sa vrha tabela, što je lepo. Da. Za sada sve ide po planu, samo te neke sitne povrede da nas mimoiđe, ali sve je to sastavni deo sporta. Što se kaže, krpimo se, nadam se da ćemo popodne da budemo svi kompletni i u petak uveče takođe i da ostvarimo pobedu. Ovom prilikom da ne zaboravim, prošli put sam zaboravio Simonin i Seleni rođendan, da ne zaboravim da čestitam slavu vama i vašem radiju i svim Piroćancima i svim ljudima koji slave slavu, da je proslave u miru i veselju. Najlepša čestitka za slavu bit će pobeda u subotu. Nadam se da će.